Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, ja sam na početku već rekla da ćemo se u prvom delu promenade baviti temom kao što je Instagram, Facebook i drugi društvene mreže preko kojih mladi ljudi zaista imaju priliku i da se promovišu i da se za njih čuje. Danas sa nama moj dragi gost Ivan Simić je u pitanju. Dakle, već ste imali šansu da ga upoznate u više navrata, ali sada na jedan pravi način pričamo o ovoj temi, pre svega interesantno za mlade ljude kojima se na kraju krajeva mi i bavimo. Ivane, ćao i dobro mi došao. Ćao, hvala, bolje te našao. Evo da krenemo od samog početka. Tvoji live-ovi na Instagramu, promocija putem društvenih mreža i tekako je skrenula pažnju i na neki način to ti je doprinelo da se na jedan dobar način promovišeš i da za tebe ljudi čuju preko, što bi rekli, ovih poznatih širom Srbije. Evo, upravo idemo live. Dobro, tako je. Pa smatram da to je jako bitno stvarno, pogotovo danas u 21. veku, s obzirom da, mislim, pogotovo za ljude koji žele se baviti nekim javnim poslom i to je danas već postalo čak i bitnije i gledanije i popularnije i mnogo bolje za marketing, za reklamu nego što su to davno već, da kažemo, i televizijske stanice, radio stanice i sve ono drugo. Da, to je otprilike i prevaziđeno. Tako da u Instagram je sada nešto, čini mi se, što je i najpopularnije. Što je trenutno, da, najpopularnije. Kada si otvorio profil, evo pričamo konkretno o Instagramu, kada si otvorio profil, šta se tada dešavalo? Kako si rešio uopšte da napraviš sebi promociju ili kako god hoćeš? Pa nije to počelo tako. Ja sam napravio profil, onako, to je tada krenulo da bude u trendu, ne znam, nije. Neki prvi razred srednje, mislim da je tako bilo. I to je bilo čisto onako, mislim, neki privatan kao profil, ali s vremenom su me našli neki tako poznatiji ljudi. Nisam ja tada imao ni samopouzdanje u sebe, niti sam se ja orijentisao ka nekom pravcu, ka muzici, ka tome čime ja želim zapravo da se bavim u budućnosti. Ali vremenom, kada sam naišao na neke kritike, suočio se sa nekim ružnim, nekim lepim komentarima i video zapravo šta vredi, šta želim i koliko želim, to je već krenulo da se razvija u nekom jasnijem pravcu i to je meni dalo samopouzdanje da ja zapravo vidim da krenem to, da radim i da se posvetim na neki način tome. I onda sam krenuo tako da snimam neke te kavere, obrade pesama i to je privuklo neku masu ljudi i dobio sam reklamu imao sam tu sreću imam tu sreću da poznajem dosta tih popularnih ljudi koji se već bave tim poslom, tako da mogu da vidim na njihovom primjeru, da izvučem ono što je najbolje, da zaobiđem neke greške koje bi mogle da mi se dese na samom početku i jako mi je drago zbog toga. I to je sve krenulo u tom pravcu da sam ja to snimao, privukao sam neku masu ljudi. I to se proširilo. Da, to se proširilo netom. Između ostalog, ono što je upečatljivo bilo jeste da je naš najpoznatiji možda, u stvari nije možda, nego zaista najpoznatiji kompozitor Bane Opačić tebe primetio i dao ti jednu šansu. Pa dao mi je vetar u leđa, stvarno. Ja sam bio u Sloveniji, pošto sam tamo završio srednju školu i to je bilo bukvalno, ja sam trebao da okačim taj snimak, to je bila neka akcija i sada gde će on od, na primjer, 1000-2000 ljudi primetiti i izabrati 20 najboljih širom Srbije i širom regiona. Da. Ja sam tu snimio taj cover, mada sam imao nekih problema s Instagramom, škola, sve živo je tu bilo i postojala je sumnja, ajde kao nema šanse, to neću ni da okačim i onda sam uveče, bukvalno oko 12 sati sam to okačio taj jedan snimak za tu njegovu pesmu i ujutro kad sam se probudio, znači oko pola 11, bio sam već u školi, nisam se tad probudio, bio sam u školi i na velikom odmoru sam uključio internet, nehotice i pogledao i listo komentare i nisam uopšte obratio pažnju, vidim neki veliki komentar i tu ja vidim Bane Opačić, gde on mene direktno pozvao u svoj atelje da ja dođem. I stvarno sam se obradovao jer to je stvarno i privilegija i stvarno je vetar u leđa i stvarno je lepi kompliment i stvarno jako puno znači kad dobiješ podršku i lepe reči od nekog ko se bavi tim poslom i ko je u tom svetu i ko tako dobro radi svoj posao. Između ostalog, sada još sveže, možemo slobodno reći, možda nije u svojoj zemlji, ali kod nas definitivno duet sa Gocom Tržan, Rijalda, je li tako? Ona te također zapratila uz Natašu Bekvalac i sve ono ostalo što radi. Pratim sve, pa to mi je posao, moram da pratim. Da. Ljuče me isto i ona, mislim, ona je jedna od bezbroj tih ljudi koji se bave tim poslom, koji su me primetili, zapravo mi to stvarno jako puno znači i odavno sam prestao da vodim računa o tim nekim ružnim komentarima, s obzirom koliko je tih lepih, koliko je te podrške i od ljudi koje znam i ljudi koji se bave tim poslom, tako da je sve to zapravo i nepotrebno. Kada kažeš ružni komentari, da li to znači da je neko
iza nekog lažnog profila? Da li su Pa toga svakako ima. Toga svakako ima i to u nedogled. Zbog toga što se, mislim, ljudi inače se bave se tuđim životima i to je specifično i normalno za ljudsku prirodu. Pa to je posebno izraženo kod nas, posebno kada smo u maloj sredini, onda smo na meti svih onih, posebno kada je neko Pa da, ali ne potrebe da vodimo računa o tome. Mislim, kada radite na sebi i kada vi postajete svesni svojih kvaliteta sebe i kada jasno vidite pred sobom svoj cilj, onda to sve već ide malo po strani i postaje manje bitno. Tako da ja vodim računa da me to stvarno ne opterećuje jer nema potrebe. Ono što je isto tako sveže jeste i ono što je, jel tako? Tako je. Ajde, ti možeš dobro da pričaš. Između ostalog, pa da. Pa pojavilo se jedno takmičenje, pošto hteo sam da ugrabim Zvezde Granda prošlu sezonu, pa nikako nisam mogao zbog fakulteta svega. I onda se pojavilo to neko takmičenje za Amidži Show, to je na Pink televiziji. Konkurs za neafirmisane pevače, gde ćemo poslati kao svoj snimak kako pevamo ili uz neki instrument zajedno s nekim kako god. I oni će izabrati najbolje i pustiti u toku emisije. Svake nedelje se pušta 10 kandidata i na njihov YouTube kanal. I svake nedelje u sljedećoj emisiji se bira pobednik. Tako da, evo sad do nove godine traje još jedna emisija, treba da bude 10 pobednika. Ja sam uspeo da budem 5. pobednik, tako da sam ja ušao u taj neki top 10. I sad posle nove godine čekam dalje sljedeće krugove, da ćemo se nas 10 takmičiti između sebe. Dakle, opet novi video, tako? Da, novi video, nov krug i onda će biti top 5 i ako uđem u tih top 5 onda idemo uživo u Amidži Show. I ako pobedim, dobijam 2 pesme, 2 spota i ugovor sa Pink televizijom. Kada već pričamo na tu temu, kako biraš mesto odakle ćeš pevati? Dakle, tu mora bude nešto akustično. Dakle, kažu da je najbolje kupatilo ili ulaz zgrade. Sad ne znam. Ne. Pa ne znam, sve zavisi od raspoloženja, iskreno. Sve zavisi bukvalno u kakvom sam raspoloženju, šta želim da pevam, šta mi se peva, jer ne mogu ja da pevam u svakom trenutku bilo šta. U tom trenutku meni uglavnom treba mrak, jedna lampa ili svećica i to je meni... Pa dobro, da, ti si kao balade, voliš balade, to su svi primetili. Ja volim balade, jako volim i brze pesme, ali kroz balade se nekako najbolje iskažem jer tako se u principu osjećam preko leta kad imam više energije i kada me drma to neko ludilo. Tada sam raspoloženiji i za te brze pesme, tako da sve zavisi od raspoloženja. Nisam baš opredeljen, ali... Dobro. Autorski rad? Autorski rad, pa malo smo stavili po strani. Evo sad konačno, jer sam sada na fakultetu i nisam više vezan ugovorom, pošto sam u Sloveniji završio srednju preko nekog projekta, konačno imam sad malo vremena više da se posvetim sebi, svojim interesima. Tako da evo sada ide mi super faks, završavamo faks, u međuvremenu spremam nešto još sa strane, već spremamo neke projekte, ali mislim da će sačekati leto. Dakle, previše planova. Ono što je... Da, ja stvarno imam previše planova, ali ja svaki put kad pravim planova, meni se stvarno Bog smeje. Tako da stvarno, meni se ne isplati uopšte da ja pravim plan. Ne pričaj nikome onda ne pričaj nikome. Da li ćeš ti po uzoru na Lady Gagu, koja, na primjer, moramo tako da kažem, ona, na primjer, je sve svoje prijatelje, dakle, nije po principu kao napravi se, ne znam, casting, pa ona zove plesače ili ljude koji će biti u spotu, ona konkretno samo svoje prijatelje angažuje. Da li će to biti slučaj kod tebe, s obzirom na to da si okružena lepim devojkama, evo jedna je tu Sofija, tako da koja nas sad snima ovdje u live-u, tako da evo da kažemo, da li ćeš i ti po tom principu raditi? Naravno, ne samo da zaobiđemo priču oko Lady Gage, ja generalno poznajem uživo lično Natašu Bekvalac, mislim, i od nje sam stvarno mnogo stvari stvarno pokupio i to mi je stvarno jako puno značilo jer dobio sam ja i mnogo ponuda i svega. Ali mi je stvarno mnogo pomogla da zaobiđem te neke neprijatnosti na samom početku toga i da već jasno pred sobom nacrtam svoj neki plan, svoj neki cilj. I to mi je stvarno jako puno značilo i generalno od nje se da stvarno puno toga naučiti. I mislim da to ne određuju neka pravila i ne određuju sad neki zahtevi, nego da to određuje jednostavno raspoloženje i kako se ja osjećam. Jer ja svakako ne mogu da radim bilo šta kad sam pod pritiskom, sem ukoliko to nije neko takmičenje, zato što mi tada to daje još više samopouzdanja. To je karakteristično za blizance. Blizance, tako. Ti to najbolje znaš. Tako da, najviše volim kad se lepo osjećam i mislim da
u društvu, u okruženju svojih prijatelja. Ako se ja komotno i lepo osjećam, onda svako može da da svoj maksimum i svako može da da sebe u tu priču i svi zajedno da idemo ka nekom cilju. Pozitivna energija, naravno. Naravno. Tako da je stvarno svakako mnogo lakše i mislim da ću ja se svakako razvijati u tom smeru, jer to je za mene stvarno zadovoljstvo da spojiš i lepo i korisno i mislim da je to stvarno lepo. Ivane, hvala ti najlepše na izdvojenom vremenu, a ja se nadam da ćemo u svakom slučaju još lepih vesti, jer kad pričamo već ovako, uvek nam dođeš sa jako lepim pre svega temama i naravno da te promovišemo na jedan pravi način. Hvala ti najlepše. Hvala tebi. Dragi moji, dakle, čuli ste, kada već pričamo o promociji mladih ljudi, Promenada se time konstantno bavi, tako da je i ovo dokaz. Ivan je dečko koji je na jedan pravi način shvatio kako funkcioniše show biznis, kako funkcioniše sve ono što nas danas okružuje u 21. veku, a naravno on je uvek otvoren i jako prijetan za sva pitanja, tako da mladi ljudi koji žele, ne mora biti muzika u pitanju, nego bilo šta, tako da mogu da ga kontaktiraju i da ga pitaju sve ono što je žele naravno da znaju. Mi sad idemo na kratku pauzu, a nakon toga nam stiže i drugi gost.